Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, ministar bez portfelja, zadužen za regionalni razvoj i rad, gospodin Milan Krkobabić. Dobro jutro, ministre, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Evo, ministre, daleko je stigla tvoja inicijativa za preporod Srbije. Evo pismo Dragana Savina iz Majamija. On 3 decenije živi u Americi. I sa zadovoljstvom pročeo pre par dana poziv ministra Krkobabića našim u Nesrazu da dođu u Srbiju i ulažu u ribarstvo kao perspektivnu granu privrede. Evo, ta inicijativa sa Odborom za poljoprivredu Srpske akademije nauka koju vodi akademik Škorić, znači stigla je do Amerike. Stigla, boga mi, do Australije. Mali je svet, Mareću, vrlo mali izgleda. Ali dobra ideja se daleko čuva. Dobro. Imali smo ovo što smo imali i ne vredi mnogo pričati o tome. Imamo dosta sada naših ljudi ovdje u zemlji. Broje je različit. A koliko ljudi se vratilo? Pa ja nisam siguran da bilo ko zna precizno koliko je ljudi ušlo. Mada ima ih raznih. Evo, ima informacija. Oni čuju da se na malinama zarađuje, recimo pre, ne znam, 5-10 godina. I oni imaju malinjak. A oni očekuju da to samo se obrađuje i da se sam skida rod i sa oni dođu da pokupe pare. A ono zaraste u korov. Mnogi misle da to samo od sebe raste i donosi plodo. Ima svega. To je mukotrpan. Jeste, ali ovo je zaista veliki broj ljudi. Tu su. I sad se ne zna koliko će ostati. Da budemo realni. Hoće li biti potrebe za tim ljudima na polju? Pod kojim uslovima i kako? Govoriš o ljudima koji su zbog korone se vratili. Ne znamo tačno koliko, možda 600.000, možda... Moguće, ali ima ih. E sad, ova ideja ide da vidimo, da im ponudimo nešto konkretno. Došli su oni ovde, lepo je slušati jutarnje i večernje programe, prepucavanja, svađanja, ali razmišljaju oni ipak... Moraju od nečeg i da žive. Jer, evo, lepo je, oni su otišli za velike plate na zapad. Međutim, videli su oni šta je zapad. Ovdje imaju kuću, imaju neku sigurnost. Ako bi krenuli u nešto profitabilno, oni bi vjerojatno bolje živeli nego što su živeli tamo, ko zna gde je smešteni. Sve je to pitanje. Znači, svaki posao je neizvesno, svaki posao je rizik. I onda smo krenuli da im ponudimo nešto konkretno. Hajde, različite oblasti. Od voćarstva, povrtarstva, ribarstva, gajenja, cveća, ali znači konkretno da ih uputimo. Tu vredi investirati. Zašto vredi investirati? Pa prvo smo pogledali da li uvozimo nešto. Pa idemo onom jednostavnom logikom. Ako nešto uvozimo kao država, znači postoji realna tražnja za time i tu postoji mogućnost da ljudi krenu da proizvode. To je ono što se zove substitucija uvoza. A onda pogledaju koliko Holandija dobija od cveća, možda i više nego i od žita, od poljoprivrede, iako je najveći izvoznik mesa. Zašto mi to ne bi mogli? I to je ta ideja bila, znači konkretno da. Evo, ali išli smo i jednom drugom logikom. Hajde da vidimo koliko treba da uložiš. Pa sad pričamo evo o cveću. Interesantno su ulaganja. Staklenik... površina jednog hektara. Velika je to investicija, 1.300.000 evra. Period povraćaja, 4 do 5 godina. Institut za ekonomiju i poljoprivrede je to radio. U čemu je stvar? Trudimo se da im kažemo gde to postaviti. Da li to postaviti u Banatu, u Sremu, ili tamo gde je to najisplativije. Pa dolazimo do konkretnih predloga, pa kažemo da, to je Mačva, to je tamo gde su ti geotermalni izvori. To je recimo Pčinski okrug. Prosto. U strukturi variabilnih troškova. Samo da dovršimo ovo, slušaju nas. Troškovi recimo energije kod gajanja cveća idu do 35%. I sad, ako imaš izvor energije, ti si automatski konkurentan za toliko. Konkurentniji si i od tih proizvođača u Holandiji. Znači svaki od ovih predloga istočarstva, voćarstva je krajnje utemeljen i prilagođen tim ljudima. I zato je izazvalo veliko interesovanje. Ne da bismo mi popunili i pričali priču. Ministre, izvinjavam se što vas prekidam. Očekujemo da
nekoji zaista trener. Ali imamo telefonski poziv, kao i uvek kada ste vi gost, tako da ćemo pustiti prednost da vam postavi pitanje pa da vidimo šta je ono što interesuje naše gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Srbije. Pozdrav za vas u studiju, za ministra Krkobabića. Direktor zadruge Zaplanski zasad iz Gadžinog Hana je na vezi. Posle apela ministra da se uključe naši potaknici iz jednostranstva u poljoprivrednu proizvodnju i da ostanu na selu, mi smo imali desetine poziva da stupe u kontakt sa nama i da organizuju proizvodnju lekovitog bilja, pošto mi bavimo proizvodnjom lekovitog bilja. Među njima je i Petar Crnić, naš komšija tu iz Niša, kome smo mi uputili i apel da, i preporuku krene sa proizvodnjom lekovitog bilja. Zadruga stoji na raspolaganju sa svojim svim kapacitetima da pomognemo našim povratnicima koji žele da ulažu u poljoprivredu, konkretno u proizvodnju lekovitog bilja. Samo jedan veliki pozdrav za našeg ministra koji je tu na pravom putu da oživimo sela. Hvala na najlepšem uključenju. Evo, ovo je upravo... Dobro, Zaplanski zasadi, dole Gadžin Han, proizvodnja i prerada lekovitog bilja. Evo, ti si to govorio si često kad je počela ta proizvodnja. Dokle se stiglo? Kod njih konkretno... To je bila verovatno najnerazvijenija opština u Srbiji. I imaju dobar broj kooperanata, skoro stotinak. To znači stotinak domaćinstava se bavi je obezbeđeno. Obezbeđeno. Imaju trajan izvor egzistencije. Hajde da kažemo, njihove brige su u ovom momentu po strani šta i kako raditi. Ali sad, evo, ovo je lep primer. Njima su potrebne i dodatne investicije. Kod proizvodnje i prerade lekovitog bilja oni imaju jedan pogon i oni rade taj eterična ulja. Ali to je poluproizvod. Svaki stepenik dalje prerade donosi mnogo više, ali i ulaganja su veća. Znači, postoje prostori gde mogu ti ljudi konkretno da ulažu. Ali sad da se vratim na ovo, nemaju ti ljudi ni mnogo para. Nemojmo da precenjujemo, mi mislimo da imaju. Neki imaju, ali u proseku nemaju. To je mala investicija, oni mogu da krenu. Zato im nudimo zadruge, nudimo im udruživanje. Njih 5, 6, 7 ili 8... Ako naprave... Mislite, koliko je to investicija? Koliko je to red veličina? Pa evo recimo, evo jedan pogon, evo konkretno, ovo je jedan pogon za proizvodnju, za preradu lekovitog bilja, kreće se negde oko od 180 do 220 hiljada evra. Period povratka investicije od 4 do 6 godina. Zapošljava 4 radnika, magacinski prostor negde oko 300 kvadrata za sirovinu i za proizvodnju nekih 150 kvadrata. Ali naši radnici u Nemačkoj mogu da dignu kredit, mogu to. Mogu da povuku, ali ako se udruže i objedine ta sredstva, mogu da rade. I to je jedan lep pogon. Meni je žao što mi svi skupa i u ovakvim emisijama i u drugim nemamo vremena da se posvetimo tome. Vidimo praktično kako izgledaju te male mini sirane, kako izgledaju ovi pogoni, onda se to ljudima primakne, onda vide. Onda neki mladi ljudi kažu da, hajde da probam nešto da radim. Sem priče, čim neko krene nešto konkretno, mi se povlačimo ili smo izloženi kritici. A vredi, ima sjajnih primjera. Evo recimo ovi u Gadžinom Hanu. Kako su oni prošli s lekovitim biljem? Koliko oni imaju mesečno porodica jedna koja je angažovana oko toga? Pa, cela ideja u ovoj ukupnoj priči, od voćnjaka, bavljenje živinom, uvek smo pošli od toga da može jedna četvoročana porodica pristojno da živi. I kako god okrenete gore... Nije dovoljno jedno. To je da nekih do 1000 evra se obezbedi mesečno. Za jednu četvoročnu. To je sjajno. Ne zaboravimo, oni imaju okućnicu. Tu je u proseku 30 kari. Imaju svoje ono što im je nužno i možemo da kažemo da su potpuno zadovoljni ljudi u tom smislu. Evo da imamo poziv, samo da imamo odakle. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Izvolite. Prvo pozdrav za sve u studiju, posebno za ministra Krkobabića. Ja sam Dragana Farkaš i zovem vas iz Sombora. Vlasnik sam jednog turističkog salaša, da se malo reklamiram, naš salaš u Somboru. Može.
Da. Kad malo više zaradite, onda ćete reklamu da platite. Nema problema. Sad je džabe. Hajde i da platimo. Džabe, džabe sad. Pročitala sam skoro da nacionalni tim za preporod sela razmišlja o razvoju turizma. Pa me interesuje da li će se podržati osnivanje turističkih zadruga i da li će te novo osnovane zadruge imati mogućnost da konkurišu za podsticajna sredstva od konkretnog ministarstva. Hvala najlepše. Pravo pitanje u pravom trenutku. Danas više nego ikad govorimo da će turizam u Srbiji da zaživi zbog situacije koja je iza nas, da ćemo ostati u svojoj zemlji i istraživati njene... Jedno pitanje, hoćete li vas dvoje na more? Ne. Ne. Pa kad bi nas pustili, ali... To je pravi odgovor. Ne, to je pravi odgovor. Ne, ja u Sopot na letovanje. Šta smo mi rekli u nacionalnom timu? Rekli smo Srebrno jezero. Selski turizam, Srpsko more. Nije pretencijalno. Evo, Katarina je PR Srbije, PR Srpsko turizma. Mi se šalim, ali zaista letujem u Srbiji. Prelepo je. Naravno. Toliko je divnih mesta. Hrvati, 15 milijardi evra, čini mi se. Bugari, to sam čuo od predsjednika vlade. Kad smo bili ono dole, kad se otvarao kup. Bugar... Kaže oko 9 milijardi. A oni imaju more. Crno. Ma dobro, imaju, nego govorim. Ali crno. E, imamo mijadu. Da. Sad mi imamo ovo. Znači, seoski turizam jeste naša šansa. Gospođa postavlja konkretno pitanje. To je taj salašarski turizam, specifičan vid. Tu možemo da objedinimo i gastronomski turizam i sve ono što ide s time. Pitanje je konkretno da li ćemo ga pomagati. U novom programu ćemo i predvideti mogućnost, evo odgovor za gospođu, da i te zadruge turističke su spasli Srbiju od korone. Ko je na vreme otišao... Ko je imao salaš, jel? Čeka, on se sklonio od korone. Ovdje u gradu uhvatite korona, tamo nemoguće. Ali ima jedan ovdje... Dvorište prirode. Mi to prilazimo kampenski. Sad, čim ovo prođe, zaboravit će ljudi manje više. Što su skočile cene? Ja sam čuo da na Fruškoj gori su iznajmljivali vikende po 1000... 1000 evra, prošli. 1000 evra, a čak su majstori rade uznemiravali, ali korone nije bilo. Nije bilo. Ništa im nije smeta. Ali da ćemo mi to zaboraviti sad, čim prođe korona? Po običaju, mi kratko pamtimo. Veoma kratko. I onda obnavljamo i ponavljamo greške. Mhm. Mi kada govorimo upravo, evo ja prelistavam novine i gledam šta je negde najvažnije što istaknu upravo vaše pozive. Ulažite u živinarstvo, to je unosan biznis. Vi ste stalno govorili i mi smo ovde stalno zajedno samo govorili kako da vratimo ljude na selo, ali ne u produktivnom smislu, da mogu da rade, žive, da osnovno imaju porodice, da što više mladih imamo tamo i govorili smo o svim tim uslovima. Vi upravo sad dajete predloge kako preživeti i šta treba. Ministre, jer zato ste vi povezali sa Srpskom akademijom nauka. Ne uspeva sve u svim krajima. Ne može pšenica u Brsku planinskim. Može, neko seje, ali su prinosi mali i ne isplati se. Treba gajiti ono što se isplati. To im treba neko ko se razume u to da im kaže. Tako i onda vam dođe stručnjak i kaže transfer znanja i tehnologija. Vrlo značajno i onaj seljak gleda i u čudu. Dobro mu kaže. Šta priča ovaj čovjek? Gaji borovnicu, gaji kupinu pitomu da ne bude divlja. Zato su nam nužne ove poljoprivredne službe, ovi mladi ljudi, stručni koji rade, ali ovo je apel njima. Moraju da mrdnu malo iz kancelarija. Otišli su te gradove lokalne, ne miču. Moraju da odu u atar. Moraju da obiđu ta domaćinstva. Ma čak i da uđu u posao s njima. Normalno da im kažu sve ovo čemu se radi. Hoće ljudi da čuju. Nisu oni nespremni za pametnu ideju. Odmah dobro se koncentrišu, ali nedostaje tih stvari konkretnih. Uglavnom su to opšte priče. Zato ovaj program o kome sada govorim razlikuje se, atipičan je. Iako su ga radili ljudi iz akademijskog odbora, insistirali smo da bude jednostavan. Da bude ljudi razume. Da razumiju o čemu se priča. Ja sam, ministre, najteže vreme proveo za vreme korone kad su bile zatvorene pijace, jer meni je to duševna hrana, obilazim sve pijace, kao da sam neki inspektor u Srbiji svakog vikenda. I
kad su se pojavile prve jagode, prva boranija. I oni kažu domaća proizvodnja. Ja kažem, ma to ste vi iz Turske. Ma kaže, i oni meni kako je to došlo. Već naši plastenici ostvaruju ono što je nekad dolazilo iz Turske, iz Maroka, maline. Sve to mi možemo u Srbiji. Povrtarstvo, isto jedna od šansi za razvoj. Da se vratim na onaj malo pre početak. Imamo stvarno dobre delove Srbije gde imamo geotermalne izvore. Termalni izvore, to niko nema. Gde je to bogom dano za proizvodnju. Znači, to Mačva, to je bogati, to je raj. Ceo taj deo može da bude. Pčinski okrug, nemoj da ga zaboravimo. Od Vranjinske banje, onaj deo. Ima onaj toplovod, tu je čak Simpo imao i onu proizvodnju cveća. Znači, tu postoje zaista realni uslovi da... A ne bi Rimljani tu pravili banje. Samo gledamo gde su Rimljani šta otkrili. Da sledimo put Rima. Stigli smo do kraja, ali moramo da uključimo još jedan telefonski poziv. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Izvinite što ste čekali malo na vezi, mi smo se malo zapričali. Izvolite. Nema problema, sve u najboljem redu. Pozdravljam gospodina Krkobovića i vas. Ovde je Danijela iz Ovče. Ja imam poljoprivredno gazdinstvo i puno se zahvaljujem gospodinu Krkoboviću što toliko brine o našem seljaku koji proizvodi hranu. Ali ipak ću postaviti nešto drugo, neko drugo pitanje. Po drugi put PUPS ide na izbore u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Koji su ključni momenti što je nastavljena ta saradnja i što očekuje od tih izbora? Hvala. A ovde već može da, da, možemo staviti ovu pločicu na nivou, možete da kažete u cilju vaše kampanje, sve što želite da pošaljete poruku vašim glasačima. Pa ne, nije ovo stvar kampanje. Ovde se ne radi o kampanji. Ovo što mi radimo, to je nešto što teče. To je proces promena u Srbiji koji je krenuo već, koliko pričamo, samo u ovom studiju. Znači, tako je, mi to pričamo godinama unazad. Meni je neobično kad neko krene pred izbore da priča. Sada se toga seti se i sada vidi, krenuo je sjajno. Mnogi se sete, naravno znaju da su seljaci veliki potencijal i počnu da hvale selo, ali ti to radiš... Ali su seljaci sad otišli na pijacu, gotovo, ne vredi da ne slušaju oni. Zimu su slušali kad je trebalo. Slušali su svako vaše gostovanje. Moram priznati da uvek zvone telefoni. Hoću da odgovorim. Znači, idemo sa Srpskom naprednom strankom, ali na nekoliko mesta idemo i samostalno. A to je na lokalnim izborima? Da, da, na lokalnim. A gde ste vi ušli sami? Pa evo, gotovo na svim ovim lokalnim izborima za 4 godine smo sa ovim cenzusom od 3 prelazili. Na 3-4 mesta smo prešli ovih 5%. Sad, recimo, idemo u Ćupriji, čini mi se sami, već je predata lista, idemo u Brusu, Batočini, pripremamo Pirot. Jednostavno, partija mora da se ogleda na lokalu. Tu je pravi život. Tu je ta lokalna zajednica. Ako ti nemaš poverenje tih ljudi da ti daju potpise, da ti daju glas, neće ga dobiti ni u studiju. Da li su te za vreme korone zvali penzioneri, da ih pustiš iz stana, da ih otključaš? Pa ja sam bio zaključan. Čekaj, koliko si ti bio zaključan? Isto. Čekaj, isto kao... Od prvog dana. Htio sam da vidim kako izgleda to. Zaista. Na isti način delio sam potpuno sudbinu svih penzionera. Mene je 6 meseci od ključa delio. I preživeo sam ključ. Pretekli ste sad, nadamo se neće biti drugi zalaz. Ja znam za decu komunizma, je li tako? Ali sad znam i da si dete sreće. Sreće, 6 meseci sam izbegao ključ. Hvala vam najlepše. Ministre, hvala vama. Hvala, želim vam puno uspeha i da nastavimo ovaj razgovor koji uvek. Ovaj poziv povratnicima je ozbiljna stvar. On je dokaz da država Srbija brine o njima, da je ovo njihova otadžbina, da su uvek dobro došli i sa njima, sa onima koji reše da ostanu ovde, možemo da menjamo stvari. Hvala najlepše. Hvala. Mi idemo kratko na pauzu pa se vraćamo u studiju.